Ne prestaje da se razočarava u postupke nestare ćerke. Luna Đagan je pod svih zadrugara poslala pismo nekome u spoljnom svetu, a njena majka Anabela Atijes bila je vidno razočarana što je njena ćerka poslala pismo najboljem prijatelju Savu Peroviću, a ne sestrama Nini Blankici. Nisam mnogo dužila u svom pismu, znala sam da će moja mama obratiti mojim sestrama. Savu Peroviću sam se obratila jer je on trenutno u mom stanu, znam da me on nije izdao. Znala sam da će mama poslati sestrama, namjerno sam poslala na drugu adresu, radila sam sve sa razlogom. Daleko od toga da ja ne volim svoje roditelje i ako imam probleme, nema potrebe da ja nekome objašnjavam nešto preko pisma, meni je to jadno. Ja sam Savo rekla da ih pozdravi, mislim da je to dovoljno, rekla Luna. Očekivala sam da je Luna poslala pismo sestrama, u jednom momentu sam pomislila kome li će da se obrati, pomislila sam na sestre, ali eto, bila je razočarana Anabela.